Merci, Chupa! Gol! Savršen dan za hokej na ledu. Sav zaleđen i hladan. Veliki Medo će praviti toplu čokoladu i kolač od bundeve u svojoj kući posle današnje utakmice. Zdravo, Holly. Da li dolaziš da gledaš utakmicu hokeja na ledu na klizalištu? I napravila sam ti poklon. Poklon? O, ja volim poklone. Hvala, Holly. Tada! One će te utopljavati. Šta je to tačno, Holly? Čarape za uši. Sama sam ih isplela. Da li vam se sviđaju? One su, slatke i vesele. Zar nisu, Čupo? Holly ih je napravila posebno za tebe. Hvala, Holly. Nikada nisam dobio na poklon nešto ovako. Ura! Plela sam stvari za sve. Ako požurim, mogu ih završiti na vreme za utakmicu hokeja na ledu. Da li si spreman za hokej na ledu? Ne sasvim, Vile. Moram da završim sa unošenjem bundeva unutra pre nego što ih hladnoća uništi. Baš su porasle ove godine. Potrajaće mi celu zimu ako ih zaštitim od hladnoće. Već sam napunio ostavu s aksijama, zato ih nosim u svoju kuću. Malo je prepunjeno ovde, Veliki Medo. Kuc, kuc! Zdravo! Kao zvanični sudija hokeja na ledu, došla sam da vidim kako teku pripreme tople čokolade i kolača od bundeve. Sve sam spremio jutro s plava pticom. Lep kolač, Veliki Medo. Kad bi neko mogao da ga dohvati. Plava ptica je u pravu, Veliki Medo. Kako će svi stati ovde posle utakmice hokeja na ledu? Nisam razmišljao o tome. To je zato što su razbacane svuda. Treba da ih složiš kako dolikuje. Eto, šta sam vam rekla? Sad ima mesta za sve. Ovo je baš potrajalo. Hajde, Rosie i Čupa će se pitati kuda smo otišli. U pravu ste, mali žirovi. Zdravo, Hrastivoje. Vidi što sam ti napravila. Za mene? Kako lepo od tebe, Holly. Šta tačno treba da radim sa njima? Nosi ih, naravno. To su grejači za grane. Grejači za grane? Svima će biti tako toplo danas. Sagni se, Hrastivoje. Hvala, Holly. Nema na čemu. Svima će trebati moje pletivo da bi ih utopljavalo u toku utakmice. Hrastivoje, mrdaš se, mrdaš! Izvinite, mali žirovi, to je zbog ovih grejača za grane. Pomalo me svrbe. Izvini što kasnimo. Veliki Meda je napunio svoju kuću bundevama za zimu. Morali smo da ih slažemo. Spremni za igru? Nego šta? Šta ti je to na ušima, Čupo? To su čarape za uši. Holly ih je isplela za mene. Bolje za tebe nego za mene, Čupo. Svi zauzmite položaje. Zdravo. Napravila sam svima poklone. Poklone? Ja volim poklone. Izvoli, Veliki Medo. A ovo je za tebe, Rosie. Hvala ti, Holly. Bile? Napravila sam ti ove. Meni? Ali ogromne su. Holly je stvarno vredno radila da bi nam napravila ove stvari, Vile. One su od velike pomoći, Holly. Drago mi je što vam se dopadaju moja pletiva. Sada ste svi spremni za igru. Hehehehe.
je kod velikog mede. E, to je... Gde je nestao led? Moje Rozi! Obrati pažnju, veliki medo! Ne opet! I izgleda da će Vil postići pogodak! Evo me stižem! I Vil pada! Sapleten sam! Ti si kriv, Čupo! Nisam ja kriv! To su ove bezvezne čarape za uši! Čupa nije tako mislio. Zar ne, Čupo? U redu je, Rozi. Čupa je upravo. Ipak nisam napravila mnogo korisne stvari. Žao mi je što sam vam pokvarila igru. Nemoj da ideš, Holly. Idem da vidim Hrastivoje. Njemu se bar dopadaju grejači za grane. Nisam želeo da je uznemirim, Rozi. Znam da nisi, Čupo. Idem da je kažem da mi je žao. Mislim da treba da pokažemo Holly koliko nam stvarno znači. Mislite li da će dalje hteti da dođe kod mene na toplu čokoladu i kolače od bundeve? Dobra ideja, veliki medo. Idem da joj kažem. U redu, napravit ću toplu čokoladu. A ja ću iseći kolač od bundeve. Kad već pominjem bundeve, da li su bezbedne tako? Naravno da su bezbedne. Pogledaj. Pazi se, veliki medo. O ne, mleko. Bravo, u kolač. Siroti zgnječeni kolač. Imam još dosta mleka i kolača. Ali se bojim da nema dovoljno mesta za zabavu. Žao mi je što ih ne nosim, Holly. Znaš, drvetu u stvari nisu potrebni grejači za grane. Nisam hteo da te uznemirim, Holly. Od sada ću svaki dan nositi svoje grejače za uši. U redu je, Čupo. Nisu bile baš najbolje čarape za uši, zar ne? Ne. Trebalo je da vidiš Vila kako drži svoju palicu noseći rukavice. Bar sam našla upotrebu za svoje pletiva. Svi su se nasmejali. Izgledali smo smešno. Holly, mi smo svi želeli da ti se zahvalimo što si pokušala da nas utopliš. Hoćeš li sa nama kod velikog mede? On pravi za tebe posebnu toplu čokoladu. Propast! Užasne vesti! Zabava je gotova. Bundeve se kotrljaju svuda po kući velikog mede. Sve su spljoštile. Bundeve? Skači! Skači, skači! Skači! Mislim da se zaglavio. U redu je, mali Žiru. Ja ću te izbaviti. Možda treba da ostanete unutra, van nevolje. Ostane unutra! Naravno! Hrastivoje, ti si genije. Hajde, Holly, bit će nam potrebno sve pletivo koje imaš. Spreman! Lezaljke za bundeve! Savršen način da sačuvaš sve svoje bundeve, veliki medo. Još ležaljki, Holly. Mislim da ne mogu toliko brzo da štrikam. Onda možda svi treba da pomognemo. Da li si možda nešto zaboravio, Čupo? Tuširanje, pidžama, pranje zuba. To je sve, zar ne? A šta je sa ovim? Da li moram da ih nosim, Rozi? Ko je pominjao da ih nosiš? Savršene su navlake za hokejaške štapove. Idemo na kampovanje. Dobro jutro! Pa ste rano ustali? Probudilo nas je sunce. Zdravo, Bane. Zdravo, Zekane. Jesi li za fudbal? Ovo je moje omiljeno doba dana. Ja više volim kad je noć. Onda je hladnije i mirnije.
Noć? Zar nisi često usamljena ovde, Ostoja? O ne, postoje životinje koje izlaze samo noću. Noćna stvorenja. I tada me posećuju. Najlepši je osjećaj posmatrati mesec i sjajne zvezdice na nebu. Voleo bih da spavam pod zvezdanim nebom sa svojim drugarima. Pa, hajdemo onda. Da, noćas bismo mogli da kampujemo. Misliš na pravo kampovanje? Jubi! Siguran sam da ti nećeš moći da kampuješ, Zekane. Potrčat ćeš nazad u igraonicu čim padne mrak. Ne plašim se ničega. Hajde, Ruža, rešit ćemo drugarima. Oho, kad sam bio mali, obožavao sam kampovanje. Uvek sam nosio svoju gitaru. Ovo je prvi put da idem na kampovanje. Ja sam iskusan kamper. Da li je to istina, Plavka? Naravno. Hajde, pitaj me nešto. U redu. Koje su najvažnije stvari koje treba poneti? Grančice. O čemu ti to govoriš? Grančice. Da bi sagradili gnezdo. Mi ćemo spavati u šatorima, ne u gnezdima. Šatori? Ne znam ništa o šatorima. Ali pokazat ćete mi šta je to. O, jedva čekam. Ovo je sjajno mesto za kampovanje. O, to si rekla i za igraonicu. I za piknik odmaralište. Oprostite, ovo je sada zaista, zaista pravo mesto. Podignimo šatore. Juhu! O, kakvo je ovo mesto? Molim? Zar očekujete da stanujem u ovom rusvaju? Ne, ovo je šator za dečake. Devojčice su pored. Ovo je mnogo bolje. Baš lepo. Hvala. Nema mnogo prostora za izležavanje. Hajde, idemo napolje. Ima više prostora. Zajedno smo rekli u glas, predivno sunce greje nas. Sever, istok, zapad i jug, kampujemo mi u krug. Ups. Nisam dugo svirao. Kasno je, drugari. Ko će prvi do svoje vreće za spavanje? Ja! Možda čudovište. Čudovišta ne postoje, Bane. O, nikako mi nije udobno. Otpevaću ti u spavanku za laku noć. Kakva priroda, kakva milina, čekamo za jednu da potvetvina. Kako da zaspimo dok grah ćeš? Grak ćem, ja samo pevam. O, nikada nećemo zaspati. Hoćeš li da se vratimo kući, Zekane? Ne, ni pošto. Šta? Rekao mi je da grak ćem tik van. Molim graktalicu da se utiša. Wow! Hajde, prestanite da se svađate, drugari. Ovo neće na dobro izaći. Samo
li ćemo Medelju da nas odvede dostoje? On zna sve o preživljavanju u prirodi. Sigurno će nam pomoći. O, zdravo drugari. Kako napreduje kampovanje? Nikako zapravo. Kako si ti ostoja? Da li ste negde videli gospodina i gospođu Mišić, poljske miševe? Ne, nismo. Posećuju me svake noći. Ali večeras, jednostavno ih nema. Možda Lola zna. Potražit ćemo ih uz pomoć baterijskih lampi, ostoja. Hvala vam. Nedostaju mi. O, kakav je to neobičan zvuk? Zdravo, Dekane. To je samo zvuk vetra. Ne plaši se. Ne plašim se. Sjajno, ti si hrabri kamper. Gde je Bone? Mislim da znam. Za mnom. Bu! Baš mi je drago da vas vidim. Zar ne uživate u ovoj divnoj zvezdanoj noći? Da li si videla gospodine i gospođu Mišić, Lolo? A, poljski miševi se pojavljuju tamo gde ih najmanje očekujete. Potražit ćemo ih u povratku do kampa. Hvala, Lolo. Tražite ih na zemlji, ali pogledajte i ka nebu. Ali, zar poljski miševi ne žive na zemlji? Prestani, Bane! Šta? Ništa ne radim. Radiš? Proizvodiš taj čudan zvuk. Ne, to nisam ja. Nije me uplašio taj zvuk grebuckanja. Zdravo, mišići! Pokušavali smo čitave noći da se iskobeljamo ispod ovog žbuna kako bismo posetili ostoju, ali smetao nam je vaš šator. Oprostite. Zekane, našao si miševe. Nismo se izgubili, već zaglavili. Kad smo pokušali da izađemo, neko je počeo da grakće. Opa, nadam se da ćemo sad da zaspimo. Voleo bih da imamo više mesta u šatorima. Napravit ćemo više mesta. Otpratit ćemo miševe dostoje, a ponećemo svoje šatore. Drago mi je da ste vi ovde sa mnom. O, nedostajao si nam. O, jedva smo izdržali ono zastrašujuće graktanje. Izvinite. Hej, Bane, vidi ovo. O, moje udobno gnezdašce. Najbolje na svetu. Ovo je najudobnija postelja na svetu. Nikada se nisam osjećala bolje. Konačno ću da spavam na otvorenom sa svim svojim drugarima. Vaša prva noć na otvorenom, a moja prva na zatvorenom. Sad znam šta je Lola mislila. Ne zaboravi da pogledaš ka nebu. Ružo, znam zašto imam nesanicu. Ja sam noćno stvorenje i ne spava mi se, kao ni poljskim miševima. Pa, odlučio sam da spavam celog dana, a igram se cele noći. To znači da mogu da spavam u tvoji ljuljašci. Laku noć, Zekane. Plavka je glavna. O, uđite. Šta se događa? Hej, vraćajte se ovamo! Ružo! Samo trenutak, Zekane.
Plavka! Hajde, požuri! Zekane, šta to radiš? Da li si videla moju pištaljku? Nestala je! Kako nestala? To ja tebe pitam! Zekane, jesi li dobro? Pa mislim da jesam. Zekane! Zeci je izgubio svoju pištaljku! Šta je tu smešno? Oprosti! Idem da se igram sa Stanom! Ali, Zekane! Avion ispaljuje super rakete! Stižu do Jupitera! Pazi! Dosta! Dosta vikanja! Zašto? Jer ja tako kažem. I ne smeš toliko visoko da se ljuljaš. Hej, kakva su to pravila? Moja pravila? U redu. Može li ovako? Savršeno. Jutros je ustala na levu nogu. Zdravo, Zekane. Zdravo, Stano. Gde je Ruža? Ne znam. Znam. Ja ću da sviram flautu, a ti duvaj svoju pištaljku. Bićemo kao duet. Ne mogu. Izgubio sam je. Evo ti moja flauta ako hoćeš. Hvala. Da li se osjećaš barem malo bolje? Ne. Mnogo sam bio ljut na Ružu. A sada je ona ljuta na mene. Vikao sam na Ružu. Šta ćeš da radiš? Ne znam. Pa, kada ja imam neki problem, razgovaram sa Ostojom. Zdravo, Bane. Zašto se ljuljaš kao beba? Plavka mi je zabranila da se ljuljam normalno. Neraspoložena je. Kuda je otišla? Tamo. Ali ja joj ne bih smetao da sam na tvom mestu. Samo nam naređuje. Saznaćemo i zašto. Hajdemo, Bane. Zdravo, dečice moja draga. I Zekane. Ruža danas nije s vama. Ne. Baš zato smo i došli. Zapravo, Zekan ima jedan veliki problem. Ostoja, prekinjaš škripiš tim groznim granama. Škrip, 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 čitav dan. Prosti, ja... Samo prekini. To nije teško. Samo umiri grane. Da, u redu. Tako je. Ona samo naređuje. Da, dakle, naš Zekan malo se posvađao sa Ružom. Mnogo smo se posvađali. I sada želi da se pomire. Šta da radimo? Prvo treba da se izviniš. Ali šta ako je i dalje ljuta? Ti treba nešto da joj pokloniš. Recimo, najlepši list iz moje bogate krošnje. Ili možeš da joj nešto odsvireš na mojoj flauti. Da! Sjajna ideja! Hajdemo, Stano! Hvala na pomoći, Ostoja! Stani! Slušaj ti! Zamisli da svi idemo uokolo i glasno pevušimo. Zamisli to! Ne znam. Nastao bi haos! To je! Zabranjujem glasno pevanje! Oprosti. Ne viči! Oprosti. Oprosti. Mislim da je Plavka otišla ovuda. Zdravo, Ružo. Drago mi je da te vidim ovde. Zdravo, Stano. Znaš li gde je Plavka? Nemam pojma. Ali, setila sam se.
Zekan želi nešto lepo da podeli sa tobom. Zdravo, Zekane. Zdravo, Ružo. Želim da čuješ nešto. Wow! Zabranjujem sviranje flaute, glasno je. Slušaj, s mesta je skloni. Ali Plavka... Plavka, vrati se. Bez veze. Sve je upropastila. Zbog čega, Zekane? Hteo sam nešto da ti odsviram. Da se izvinim za jutros. O, prihvatam izvinjenje. Zaista? Naravno. Zauvek ćemo da budemo prijatelji, Zekane. Hajde, da saznamo šta je s Plavkom. Wow! To sta! Dolazi iz... igraonice! Dosta! Kažem, dosta! Tišina! Oh, konačno! Hvala ti! Ali, zašto nam svima naređuješ, Plavka? Buka! Žirići skakuću! Hop, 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 hop! A Bane se ljulja! Oso još kripi! Medulja ta Bana! A Zekan svira flautu! Oho! Otek ona pištaljka! Njegova pištaljka? Da! Ali zašto si je uzela? I zašto naređuješ svojim drugarima? Zato što je danas dan kada ću da otpevam nešto, ali nije dovoljno tiho da bih pevala. Možemo to da rešimo, samo bez naređivanja. Ali prvo da vratiš Zekanu njegovu pištaljku. Oprosti što sam je uzela, Zekane. U redu je, Plavka. U redu. Nađimo se na brdašcetu za 10 minuta i nemojte da kasnite. U redu, drugari. Hajde da ćutimo barem ceo jedan minut. Hajde da vežbamo. Ja ne mogu, a da ne škripim. I zašto treba da ćutimo? Polako, Ostoja. Videćeš. Evo je. Hvala vam. Haha. A sada ću da otpevam svoju pesmu. Mimo, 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 mimo. Koliko će još ovo da traje? O, ne! Imate li čepiće da zapušim uši? Sada ćemo Zekan i ja zajedno nešto da odsviramo za našu dragu Ružu. O, ne! Hajdemo svi! Ružo, više nikad neću da se naljutim na tebe. Neću ni ja na tebe, Zekane. O, treba mi tišina. Sumnjam da ćeš tako da pobegneš od ove buke. Medunja ne beži. On hoda. Tako on beži. Sporo beži, ali... Brzo hoda. Sporo beži. Brzo hoda. Ružo. Plavkino jaje. Ups, dobar udarac, Stano. Hvala, Ružo. Jedan poen za Baneta i Stanu. To! Vreme je za užin, Ružo.
Ne još, Medonjo. Oh, hajde, Ružo, ti si na redu. Treba nam taj poen. Plavka, šta to radiš tamo gore? Čistim. Moja prijateljica Mija dolazi u posetu i želim da sve bude cakom pakom. Oh. Mija, Mija, Mija! Žirići, oh, šta ste uradili? Ovaj posao je tako naporan. Izvini. To! Jedan poen za Baneta i Stanu. Jupi! Pobedit ćemo vas! Varaš se ako tako misliš! Grdno se varaš! Ako Bane i Stana osvoje poen, pobedili su. Ma ja ću da smažem jedan ukusan ružin kolačić s ribizlama. Dobro! Ovo će da bude udarac za pamćenje. O, požuri! Oh, gdje li je? Ne znam. Lopta je nestala. Vreme je za ukusan kolačić. Oh, hajde, Mija! Gdje si do sad? Mija, Mija, Mija! Oh, konačno. Mija, Mija, jesi li to ti? Šta je to? Jaje, jaje, jaje! Oh, upravo ste. U mom gnezdu je jaje. Šta da radim s tim jajetom? Treba mi ta loptica. Želim da završimo partiju jer ja ću da pobedim. Hoću reći, mi ćemo da pobedimo. Nije ni ovde. Ni ovde. Ni ovde. Kolačići izgledaju ukusno. Hajde, potražit ćemo ovde. Ja ću da ostanem ovde, za svaki slučaj. Hajdemo, Medonjo. Evo me. Jaje, jaje, jaje! O, Plavka! Jaje! To je divno! Misliš? Ali šta da radim s jajetom? Treba da sedneš na jaje. Baš je neudobno i... Šta sada da radim? Samo ti sedi, Plavka. To je jedan veoma važan i ozbiljan posao. A ja ću da se postaram da dobiješ sve što ti je potrebno. Kao na primer? Hranu, piće, šta god poželiš. Jaje, jaje! Ja ću kolač! Ja volim kravnice! Dosta je bilo, žirići. Plavki treba mir. Javite drugarima da će nam trebati njihova pomoć. Ne mogu da razumem. Loptica ne može da nestane. Možda bi nam kolačići pomogli u razmišljanju. Dobra ideja, Medonjo. Drugari, dođite! Šta se događa? Plavka, jaje, jaje! Jaje? Plavka? Brzo, brzo! Požurite, drugari. Plavki treba naša pomoć. Ali šta je sa našom lopticom? A šta je sa kolačićima? Jesi li dobro, Plavka? Tako sam umorna, a tek koliko sam gladna, Nemoj nimalo da brineš, Plavka. Donećemo sve što ti je potrebno. Želiš li jedan kolačić? Njam. Da, mislim da bih mogla da gricnem. I jako sam žedna. Doniću ti piće. Da, ovdje je prilično neudobno. Idem po jastuke. I igračke. I obavezno neke igračke. Ništa ti ne brini. Hajdemo, drugari. A kada ćemo da nađemo moju lopticu? Kasnije, Bane.
ovo je važnije. Mogla bih da se priviknem na ovo. Oho! Joho, stigla sam! Plaka! Mia, stigla si! Oprosti što kasnim. Hajde, idemo da se igramo. Ne mogu. Kako to misliš, ne možeš? Našla sam jaje u svom gnezdu i sada treba da sedim na njemu. Zaista? Da! Hajde da mi praviš društvo. Pogledaj koliko hrane. Bit će nam zabavno. Naravno. Možeš li da mi raspremiš gnezdo? Naravno. Nešto me svrbi ovde. Malo više. Malo niže. Hvala ti. Prvo traži jastuke, sada i čebence. Ružo, kuda si krenula? Plavka želi da uži na nešto, a ne može da ostavi jaje. Jaje. Šta je sa našom partijom? Pobeđivao sam. Treba da nastavimo. Dosadno mi je! Nisam raširila krila čitav dan! Hajde da završimo našu partiju. Ali, Bane, nemamo lopticu. Koristit ćemo ovo. Nisam baš sigurna. Hajde! Treba da završimo partiju. A Plavki treba mir i tišina. Ostoja je rekao. Ja mislim da si u pravu. Drugari, hajdemo. Čekajte me! Kuda si krenula, Plavka? Jeste li zaboravila nešto? Jaje! Treba da sediš na njemu. Ali ja... Hajde, red je na vas. A meni treba još jedan poen do pobede. Hoćemo li onda da jedemo ove divne kolačiće? Hoćemo. Hajde, Zekane! Plavka, odlaziš? Ne opet! Eno je! Ide prema ostoji! Vi idete sa mnom. Imam ga! Bravo, Ruža! Ovo je naša loptica. Molim? Tako je. Da li je jaje čitavo? Zaista mi je žao, Plavka, ali mislim da je došlo do zabune. Izgleda kao jaje, ali to zapravo nije jaje. To je naša loptica za tenis. Tako mi gnezda dobro je. Znači sve ovo vreme si sedela na teniskoj loptici? Kako je samo bilo dosadno to sedenje. Možda ću jednog dana imati pravo jaje, ali za sada sam raspoložena samo za tenis. Blago, Zekanu! Ne mogu da verujem da smo pobedili, Zekane. Ti znaš da sam ja iskusan igrač. Ružo, da je Plavka dovoljno dugo sedela na loptici, da li bi se izlegla mala beba loptica? Nisam baš sigurna, Zekane. Igrajmo se žmurke. Ružo! Zekane! Uplašio si me. Ups, izvini. Hajde da se igramo, Ružo. Da se igramo? Znam!
Žmurke sa hranom. Žmurke sa hranom? Kako se to igra? Lako. Sakrijem se sa jagodama, a ti treba da me nađeš pre no što ih pojedem. A da se igramo nečeg drugog? Ne, dopašće ti se. Ti broj stvari u kuhinji dok se ja ne sakrijem. I zapamti, nađi me pre no što pojedem sve jagode. Da brojim stvari. Jedna banana, jedna, dve jabuke, jedna, dve, tri šolje, jedna, dve, tri, četiri cipele. Brm, brm. O, šta je to? Brm, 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 brm. O, Bane, baš si bio brz. Ne dovoljno brz. Pokušavam da oborim svoj rekord. Možda možeš da mi pomogneš. U redu. Stižem. Nisam se dobro sakrio. Znam, u voćnjak. Spremna, Ružo? Spremna za trku. Jedan, dva, tri, kreni! Napred, Ružo! Dakle, kako sam vozila? Brzo, ali ne dovoljno brzo. Oh, da pokušamo zajedno. Tako ćemo da budemo brži. Da se sakrijem ovde? Ili ovde? Ne. Drveće je tanko. O, gde da se sakrijem? Uhuhu, ovo će da bude zabavno. Jedan, dva, tri, kreni! Kuda? To je bilo brzo. Uspeli ste! Oborili ste svoj rekord! Jesi li dobra, Plavka? Uživala si u vožnji? Mislim da treba da prilegnem. Kud je nestala? Kud je nestala? Šta je bilo, Medonjo? Moja svilena bombona. Moja divna svilena bombona sa ukusom jabuke. Nestala je. Ma ne brini. Odmah ćemo da je nađemo. Da, protegnuću svoja pera i odmorit ću se. Prestani, golica me! Šta? Ko je to rekao? Prestani! Šta ti radiš ovde? Krijem se! Lako sam te našla. To je tačno. Treba da nađem bolje mesto za skrivanje. Jesi li siguran da nisi pojeo bombonu? Siguran sam. Da ti nije možda negde ispala? Tako sam želeo da se zasladim. O, Medonjo, mislim da znam gde se krije tvoja svilena bombona od jabuke. Ups, hvala, Ružo. Posluži se. Hvala. A kako bi bilo da te provozam po bašti? Na to pristajem. Aha! Lavirint!
Ruža ovde nikada neće moći da me nađe! Ovo je zabavno, Medonjo! Ne! Oprosti, Stano, nisam hteo. Ne, jedva sam sakupila to lišće. Želiš li da ti pomognemo? O, da, molim te, Ruža. O, Ruža ovde nikada neće da me nađe. Bolje da se raskomotim. Zdravo, kako se zoveš? Zvaću te Rista Glista. Igram se žmurke s hranom. A pošto si me našao, možeš da se poslužiš ukusnim jagodama. Hvala, Ružo. Izgleda prelepo. Zekanu će baš da se dopadne. Dopašće mu se. O ne, Zekan! Zaboravila sam ga. Sigurno se krije. I jede, čekajući mene da ga nađem. Zekane, stižem! O, ne! Risto Glisto, najlepši si ti, iako te niko ne voli, postali smo drugovi, najbolji na svetu mi. I krijemo se zajedno! Gladan si, Risto! Jedna za tebe, dve za mene. Risto ne može više. Poslednja jagoda je za Ružu, moju najbolju drugaricu. Valjda će uskoro da se pojavi, ali ja sam sigurno pobednik u ovoj igri. Zekane! Lišće jagoda. Zekan je sigurno u blizini. Oprosti što sam te zaboravila, Zekane. Obećavam da ću da ti nadoknadim. Slušajte, drugari, treba mi vaša pomoć. Hajde da iznenadimo Zekana i svi se igramo žmurke. Budi se! Plavka! Ali gde je Ruža? Ona je trebalo da me nađe. Rau! I jeste, dok si spavao. Sada ti nađi nju. Kada? Sada? Hajde, Plavka, nađimo je. Hej! Kuda smo krenuli? Uskoči, Zekane. Kuda ćemo? Vidjet ćeš. Smo. Šta tražimo ovde, Bane? Bane? Kako sada da nađem Ružu? Pitam se. Tu si! Pobedio si! Bravo, Zekane! Oprosti što te nisam ranije našla, Zekane. Bila sam zauzeta pomažući drugima da sam zaboravila na našu igru žmurke sa hranom. Pokaži mu nagradu, Ružo. Tada! Mislim da sam danas pojeo i previše jagoda, Ružo. Ali siguran sam da drugari vole jagode. Oprosti zbog ovoga danas, Zekane. Nadam se da si mi oprostio. Istina je da sam te čekao veoma, veoma, veoma dugo. Znam, ali čini mi se da si osmislio potpuno novu igru. Zaista? Da, žmurke u snu. Veoma smešno, Ružo. Možemo li i sutra da se igramo? Ostoja je bolestan. Samo polako. Ačiha! O, Ružo! Nisam ja, Zekane.
Mislila sam da si ti. Nisam bio ja. Ali ako nisi ti tako glasno kinuo, ko je onda? Ne znam, ali bolje da se ne ponovi. O, ne. Opet ću jako da kinem. Dobro si ostojao. Umorne oči, crven nos, dragi moj ostoja, ti si prehlađen. O ne, žao mi je zbog toga ostoja. Ne, dobro sam, samo me malo... Golica nos, to je sve. Golica te? Nikad nisam čula ništa glasnije. Ovako! Čiha! Opet! Mislim da ostoji to ne prija, medvediću. Opet! Tako se ne razgovara s velikim bolesnim starim drvetom. O, medvediću! Vrati se! Medvediću. Sigurna sam da si se prehladio. Oprostite. Ovo je posljednja kocka. O ne, brišite. Sad je bolje. Dalje od bolesnog ostoje. Ostoja Kija? Zašto? Tamo je opasno. I ovdje je opasno. Žirovi su potpuno poblesavili. Pobrinuću se za to. Žirići, uozbiljite se. Gotovo. Eto vidite. Lako je kad znaš kako. Hvala ti, Plavko. Dobro, malo si čistiji, medvediću. Da, ali meni se čini da je i dalje pomalo... smrdljiv. O, čekate ribanje, mladiću? Ne! Možda mogu da ga poprskam parfemom koji sam napravila. Lepo. Ja sam ga napravila i sama ga koristim. Bljak! Ne približavajte se! Ostoja, neverovatno snažno Kija! Upravu je, tako nešto nikada niste čuli. Hej, opet! Zar je to kijanje toliko opasno? Upravo ćete da saznate. Oprostite! Opet! Rekao bih da je situacija veoma ozbiljna. Ostoji je potrebna naša pomoć. Hajdemo. Zdravo, Bane. Zmaj ti je na zemlji. Znam, Zekane. Nema vetra. Možda možemo da ti pomognemo. Kako? Ne možeš da stvoriš vetar. Ja ne, ali neko drugi može. Ej! Moje! Znam da je teško. Treba da kontrolišeš kijanje ostoja. Trudim se, Plavka, ali dešava se kad se najmanje očekuje. Ne, drugari, čuvajte se! Pazite se! Hej! Hvala, ostoja! Ja! O, siroti ostoja. Misliš siroti mi? Na tebe je red, medvidiću. Drži se.
Oprosti, Stano. Stano, jesi li dobro? Mislim da ja sam. Hajde da vidimo da li su ostali dobro. Zekane, Eno i Baneta, i Medonje, i... Gde je Medvedić? Malo čas je bio ovde. Ljubi! Drži se! Medvediću! Ostoja ga je oduvao kijanjem! Bane, idi po autić. Zekane, brzo! Krenimo za zmajem! Ne vidim ga. O, kuda ćemo? Izgubili smo ga. Eno ga. On sleće. Drži se, Medvediću. O, nikada ga nećemo naći. Slušajte. Lola, on je s tobom. Hvala ti, Lola. Hajde, idemo kući, Medvediću. O, Medvedić je uvek dobrodošao. Lola, pomozi nam. Ostoja ne prestaje da kija. Pa... Sigurna sam da mu nešto mnogo smeta u okolini. Misliš da Ostoja kija zbog nečega što njemu smeta, ali nama ne? Hajdemo! Shvatili smo zbog čega tako kijaš, Ostoja. O, reci, pre no što ponovo kine, šta je to? Ti! Šta? Svaki put kad bi Ostoja kinuo, ti si bila u blizini. Mislim da mu smeta tvoje perje. A, moje perje? Moje prelepo perje? Jeste prelepo. Ali Lola kaže da ne prijaju svima iste stvari. Perje? Ne. Nekome smeta i perje. Ha, ha! Budalaština! Svima se dopada moje perje. Sada i miriše divno. I to na Stanin divni parfem. Parfem? Da. Evo, pomiriši. U zaklon, drugari! Bravo! Da, spasavaj se ko može! Hajde, Ostoja, najsnažnije! Baš mi je žao, Ostoja. Nisam znala da ti kiješ zbog mog parfema. Nisi ti kriva, Stano. Ja sam oduvek bio osetljiv na jake mirise. Zapravo... I sad osjećam neki veoma jak miris. Mislim da je vreme za ribanje, Medvediću. Ne! Igraćeš se penom i patkicom. Patkica! Mislim da i ti treba da se okupaš. Ili će Ostoja opet da kija od mirisa parfema. Upravo si, Ružo. Hajde, Plavka. Okupat ćemo se kod mene kući. O, u redu, ali hoću balončiće. Baš je lako. Ne znam čemu tolika buka. Ne! Veoma smešno. Pću! Neverovatni nestanak pčela. Danas će biti veliki dan za pravljanje meda, Čupo. Pčele će biti zauzete. O, ja volim!
volim med. Kako ga pčele prave? Vidiš li sredinu cveta? Da. Pun je nektara. Pčele sakupljaju nektar, nose ga nazad u svoju košnicu gde ga prerađaju u ukusni tečni med kao što je ovaj. Wow, pčele su veoma pametne. Idem da se vidim sa Vilom. Vidimo se kasnije. Vidimo se, Rozi. Posadio sam mnogo cveća za njih u voćnjaku. Hoćeš da vidiš koliko je poraslo? O, da, molim te, veliki medo. Šta bih mogla da nacrtam? O, znam, nacrtat ću Vila. Joho! Ne mrdaj se, Vile. Ura! Hteli da vas naslikam? Da! Ne mogu da vas nacrtam ako skačete po svesci. Mislim da ću da nađem nešto mirnije da nacrtam. Puš! Savršena stvar za crtanje. Oni ne skaču naokolo. Oni su fini i spori. Zdravo, Holly! Odlično si nacrtala, Puža! Hej, možeš da nacrtaš i moje lepo novo cveće? Posadio sam ga ovde. Dođi da vidiš. Ne vidim cveće, veliki medo. Nije. Ovde sam ga posadio. O, ali ništa nije poraslo. Pa dobro. Treba da zasadim još. Hajde, Čupo, idemo da donesemo još semena. Znam, nacrtaću mnogo cveća da raspoložim velikog medu. Ukusno. Da, ali nam ponestaje. Ne brini, siguran sam da ćemo naći još ukusnog semenja u okolini. Mislim da imam sve što mi je potrebno. Ja ću čuvati pčele dok si ti odsutan. Ne treba da čuvaš pčele, Čupo. Ali ako ipak želiš, moraš da nosiš ovo. Zato što pčele mogu da ubodu. Nikada do sada nisam čuvao pčele. Ovo će biti zabavno. La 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 la. Šta misliš, Vile? Cveće, više je za devojčice. Šta ćeš da radiš sa svim tim slikama, Holly? One su za velikog medu, zato što njegovo pravo cveće nije poraslo. Naslikaću lep plavi cvet i za tebe. Možeš li da odneseš ovo veliko medi dok ja crtam? Da, naravno. Ali, zar nisi do sad završila dosta slika, Holly? La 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 la. Trkamo se! Gde su nestale sve pčele? A možda se kriju? Izađite! Izađite gde god da ste! Pčele! Gde ste? Hej, lepa ti je odeća, Čupo. Šta to radiš? Tražim pčele velikog mede. Trebalo bi da ih čuvam, ali ne mogu da ih pronađem. Sigurna sam da nisu otišle predaleko, Čupo. Samo ću ostaviti ove slike za velikog medu. Ja ću ti pomoći da pronađeš pčele, Čupo. O, hvala, Vile. Sad i ti možeš dobro da izgledaš. Slike su predivne, ali ih ima baš mnogo. Rozi, mi imamo problem. Svuda smo tražili. Nema ni traga pčelama. O, ne! O, veliki meda će biti mnogo tužan. Poverio mi je čuvanje ovih pčela. A bez pčela nema ni meda. Osim ako ne postoji drugi način da ga nabavimo. Da! Mi možemo napraviti med! Kako?
Veliki Mede je rekao da pčele sakupljaju nektar iz cveća od koga prave med. Pa ćemo i mi tako uraditi. O, prazno je. Kako je kod tebe? Izvini, Čupo. Mislim da moraš da budeš mali kao pčela da bi došao do nektara. Sad ću morati da kažem Velikom Medi da nisam dobar čuvar i da sam izgubio njegove pčele. A, pogledaj, mnogo ukusnog semenja, baš kao prošlog puta. Njam. A, skloni se, moje je. E, nije, moje je. Hej, znači tako je nestalo moje seme. Šta vas dvoje tu radite? Mi ručamo. Taj ručak je moje seme za cveće. Seme za cveće? Da, pokušavam da odgajam cveće za svoje pčele, ali vi jedete seme. Sada znam zašto nema ni jednog cveta. Izvini, Veliki Medo. Nismo znali da je zato seme ovde. Mislili smo da su to samo ukusne grickalice. Šta sada da radim? Mojim pčelama je potrebno mnogo cveća da bi napravile med. U vezi sa pčelama, Veliki Medo, pa imam jedan baletski problem. Izgubio sam ih. Ti si šta? One su nestale. Svuda smo ih tražili, ali nigde ne možemo da ih nađemo. One vjerovatno zuje unaokolo, traže cveće. Da. Mislim da možemo da pomognemo, Veliki Medo. Da, ako vole cveće, znamo gde bi pčele mogle da budu. Zdravo, Hrastivoje, da li si video pčele Velikog Mede? Pogledaj tamo, zuje unaokolo ceo dan. Cveće, mnogo cveća. A, da, ovde smo često pravili izlete i jeli seme. Sigurno nam je ispalo malo. Pčele će moći da naprave mnogo meda od ovog cveća. Ali, kako će naći put do kuće? Tu si, Veliki Medo. Zdravo, Holly. Šta donosiš? Bio si toliko uznemiren zbog svog izgubljenog cveća. Ja sam naslikala mnogo slika cveća da ih staviš u svoju kuću. Ali već ih ima previše u kući Velikog Mede. Psst, Čupo. Ups. Slike su veoma lepe, Holly. Hvala ti. Šteta je što ih niko ne želi. Sve ove slike i ove pčele su mi dale sjajnu ideju. Pčele su ponovo kod kuće. Pa, ipak ćeš imati med, Veliki Medo. Hvala ti. Pa, pčelama treba vremena da pretvore nektar u med, tako da neće biti gotov na vreme za čaj, ali... Srećom, ja još uvek imam nekoliko rezervnih tegli meda za svaki slučaj. Da li neko želi sendviče sa medom uz čaj? Da! Zbog ovoga žurio kući? Da. Šta radiš sa svim ovim slikama hrane? Pa, znaš da pčele vole cveće, pa su pratile putokaz od cveća kako bi došle do svoje košnice. Da. Pa, u slučaju da se ja ikada izgubim, i ja imam poseban putokaz. Napravljeno od svih slika moje omiljene hrane. Šargarepa, banana, jabuka, sendviča, jagoda... Sladoleda!